Drage Leskovčanke, poštovane Leskovčane, još jednom dobroveče. Nije lako govoriti posle mnogo pametnih i kritičnih reči koje su govorili ljudi pre mene. Ja sam ponosan na ove ljude koji danas stoje iza mene, koji predstavljaju ovu našu listu koji će sutra biti narodni poslanici, a neki, ako rezultati budu onaki kako očekujemo, poput mog prijatelja Mićka Stojkovića i ministri u novoj vladi Republike Srbije, Petra Zvinjanića. To tako mora da bude. Ja mislim da je sjajno kad imamo takve ljude na našoj listi, da je sjajno kad imaju člansku kartu Demokratske stranke, kad je sjajno su imali hrabrosti još tada da joj pristupe, da su imali hrabrosti da odu iz ove zemlje, ali da se ovu zemlju i vrate. I da se ne vrate u Beograd kao glavni grad ili Novi Sad, nego da se vrate u Leskovac. Ja sam mog prijatelja Mićka Stojkovića upoznao, ima već jedno 6-7 godina. Čovjek je gostovao kod Bujoševića u emisiji, on me zvao, rekao, možete se vidjeti s jednim čovjekom, ja sam tad bio onaj ministar bez fotelje, kako su me zvali, ne kaže ministar bez portfelja. Hajde da se vidimo o čemu se radi. Sutra, vidimo se sutra, dođe jedan simpatičan čovjek sa još simpatičnijom suprugom, koji sam posle shvatio da je prevario da dođe sa njim u ove naše krajeve. Kaže, ja sam teo se vratim u Beograd, odnosno u Srbiju, Leskovac, da napravim kliniku za vantelesnu oplodnju, da pokrenemo razne projekte u ovoj zemlji. Godinu što sam se pokušavao, ništa nisam uradio, evo mi smo krenuli, idemo iz Srbije. Ja kažem, te ćeš sad odeš, pa jedva smjelog navata li da se vrati, ako nam ti pobegneš, ko će više doći. Država ništa nije pomogla, sedemo svi zajedno, ljudi iz Leskovca, tada su neki bolje vodili ovaj grad nego ovi danas, mi iz Beograda, oni odu na odmor, vrati se posle 10 dana, mi obezbedimo osnovne uslove, Mićko i Petra pokrenu ovu priču ovde zajedno sa pametnim ljudima u Leskovcu. Danas, zahvaljujući toj priči, desetine, da ne kažem stotine novih, 500 života novih mladih, stvorenih u ovoj Srbiji na klinici za vantelesnu oplodnju koju vode Mićko Stojković i njegova supruga. Da ništa drugo od toj vladi nismo uradili, nego da smo takvog čoveka zadržali da je ostao ovde i zahvaljujući tome imamo 500 novih života u Srbiji, pa već smo radili veliku stvar. A Demokratska stranka, da vam kažem iskreno, ove 24 godine je uradila ogroman broj sjajnih stvari. I hrabrih i teških stvari. Da li smo nekad i grešili? Jesmo, grešili smo. Da li većina ljudi koji su grešili danas više nisu članovi Demokratske stranke, imaju neku novu opciju? I to je tačno. Da li opet snosimo deo odgovornosti zbog toga jer smo ih mi birali? Snosimo. Da li smo i sa njima imali sjajnih i hrabrih poteza? I to je takođe tačno. Danas zato, verujte mi iskreno, ne postoji nijedna razlog da više sakrivamo ime Demokratske stranke iza nekih imena po listama kako su radili prethodnih 6, 7 ili 8 godina. Zato što ja mislim da svi mi koji smo danas ovde, svi naši prijatelji koji su prihvatili da sa Demokratskom strankom gradimo Demokratsku Srbiju kao što su Zahari i Zoran, imamo pravo da budemo ponosni na to što smo deo Demokratske stranke, što smo ta Demokratska stranka koja je menjala ovu Srbiju i verujte mi, ne postoji stara i nova Demokratska stranka. Postoji jedna i jedina prava Demokratska stranka napravljena na onim temeljima od pre 24 godina kada su najhrabri u Srbiji napravili prvu opozicionu stranku kada je to bilo zabranjeno na čelu sa Dragoljubom Mićunovićem. Zato naša lista danas ne krije Demokratsku stranku, nego smo ponosni na to i zato kažem da je demokratija na staroj adresi, zaista jeste. Jer ja kad slušam Natašu, čujem milion sjajnih poruka
i pametnih, i dobro osmišljenih, i konkretnih. Kad slušam Srđana, slušam čoveka koji se 20 i nešto godina već bori za promenu ove zemlje, koji ima hrabrost da se bori protiv Slobodana Miloševića i da šeta i da demonstrira i da govori, koji ima hrabrost da tako govori u srpskom parlamentu i zato je jedan od poslanika na koje smo mi danas najponosniji. Na kraju krajeva Demokratska stranka je on gradu dala i najboljeg gradonačelnika u njegovoj, ja mislim, bar posle ratnoj istoriji, mog prijatelja Slobodana Kostića Bojku, koji je prošao pakao od 5 meseci koliko su ga držali po pritvorima, optužujući ga za besmislene stvari. Ljudi, ja sam u Leskovac dolazio mnogo puta. I uvek sam bio začuđen kako ideš onim bulevarom i odjednom dođeš do nečega da nema ništa ispred tebe. Odjednom neka rupa, a on je nadvožnjak pomeren na levu stranu i samo za jednu traku, a ti tu nešto skrećeš. Svaki put se čudio, ljudi, ko zaboravi desnu stranu ovog nadvožnjaka? Ovo je pola od nadvožnjaka. I slušao desetinama, 10 godina, to ne može niko da napravi. Pa to je napravljeno u vreme kad smo imali vlast. Kao što napravljene fabrike koje rade i koje zapošljavaju ljude. Zajedno smo se borili da u Leskovac, a ne u neki drugi grad u Srbiji, nemojte me terate koji, ali pomenuo ga je malo pre Zoran Živković u nekom svom izlaganju, ne ode jedna velika renomirana svetska firma, dođe baš ovde. Izborili smo se dođe ovde. Da da neku budućnost tom Leskovcu. I ja ne želim da večeras, verujte mi, potrošim više od 2-3 rečenice na Aleksandra Vučića u vladu. Prvo, ne mogu da budem duhovitiji od Srđana i Zorana, ne mogu bolje da ih kritikujem od Miodraga Stojkovića, pa što bi trošili naše i vaše vreme na njih? Oni su i takvi kakvi jesu. 90-ih su nas proglašavali izdajnicima i rekli mrzimo svoj narod jer nećemo da podržimo politiku Miloševića, Šešelja i ono što su oni radili ovoj zemlji. Danas kažu to isto, samo ne kažu dok niste patriote, vi ste izdajnici, nego kažu vi ste tajkuni, plaćenici, više ne znam ko pravi tu vladu. Danas jedna Maja Gojković kaže na mitingu tog Đilasa, to seme koje je tako izniklo ne treba više nikada da se rodi. Mi znamo kako se koru u Srbiji uništava i mi ćemo ga tako uništiti. To je stranka koja ide i vodi Srbiju u Evropu. Na taj način, sa ovim medijima koji rade ovo što rade, svakim čast. I ne treba trošimo vreme njih. Treba građanima Srbije da kažemo kako ćemo mi sutra, posle 16. marta, da od ove zemlje napravimo napokon jedno mesto gde pristojan svet koji hoće da radi, može da radi, da zaradi i da normalno živi. Ovaj grad, Leskovac, je poznat po tome što ima da li 30 ili 60 sunčanih dana više od Vojvodine. Zaharije to bolje od mene zna. Ima potencijal neviđen da hrani pola Srbije i pola Evrope. Ova zemlja ima šansu ako pokrene prehrambenu industriju koja se nastoji na poljoprivredu, plus energetike i obrazovanju što treba da uložimo i neke pojedinačne još specifičnosti koje možemo da uradimo. Prehrambenu industriju, da napravimo sirovinsku bazu, da ljude okupimo, spojimo, jer možemo da proizvodimo, da tu hranu koju napravimo ovde i preradimo dobar deo i da izvezemo u region Evropsku uniju i Rusiju. Šta je problem za Evropsku uniju i Rusiju? Problem je što dođemo do tamo, daleko smo, pa nismo konkurentni. Treba da damo subvencije, kao Turska što daje za paradajz, pa je 90% paradajza u Nemačkoj iz Turske. Kad to uradimo, naša roba će krenuti mnogo više ka tim zemljama. Kad to uradimo, da možemo da kažemo, dobro ljudi, ali najbolje da izlazimo železnicom, pošto je već državna, i njima dajemo subvencije, pa ajmo da im damo. Onda oni krenu da rade. Onda kažu, mi nemamo dovoljno vagona. Onda 4 fabrike vagona u Srbiji počinju da rade remont vagona, prave nove vagone, pošto je potrebno. Onda ljudi koji sve to proizvode imaju kome da prodaju, pa dobiju platu. Pa s tom platom odu u prodavnicu, pa kupe nešto. Pa em taj prodavac može da ima platu. Em oni koji nešto proizvode mogu i ovde nešto da prodaju. I dobijete jedan ciklus koji se samo kreće. Ciklus u kome ljudi počinju da žive od svog rada i dobiju šansu se zaposliti, dobiju šansu da imaju platu. I to ne platu od 15-20 hiljada dinara. Jer sa tom platom oni ne mogu da žive. Danas kažu, kako to Demokratska stranka govorite neke levičarske stavove? Pa to su stavovi zdravog razuma. Jer zaista neko misli da ljudi treba da rade za 15 ili 20 hiljada dinara i da sa tom platom nešto mogu da urade. Zaista neko hoće da mi objasni
da je poslodavac u Nemačkoj mnogo finiji i bolji čovjek, pa daje platu 2000 evra. Ne, nego ima zakon, država, sindikati koji ga spreju i on bi dao, možda ne 200, ali bi dao 500 kad bi mogao. Ne tražimo mi da bude 2000 evra ovdje prosječna plata, nije to realno. Ali tražimo da bude tolika što reče, mislim da je Miodrag Stojković rekao 50.000 dinara. Pa to je u Beogradu možda. U Srbiji koji ima 20.000, mate ne ga tretiraju kao srećnog čovjeka. A onda kažu, smanjit ćemo plate lekarima, profesorima, oni imaju preko 60.000. I onda narod koji nema maltene leba jede kaže, pa da, njima treba, njima mnogo. Ne treba. Jer taj čovjek leči našu decu i treba da ima visoku platu. Nego ovaj koji ima malu platu, treba da ima veću platu. I ja pitam sve u Srbiji, evo s ovog mesta. Sve pitam. Samo jedno pitanje. Evo u januaru se primenio taj porez koji je Vučić izmislio. On i njegov finansijski stručnjak Lazar Krstić. Smanjene su plate ljudima koji leče našu decu i ljudima koji uče našu decu i čuvaju ih u školi. Njima su smanjene plate. Kome je od onih koji imaju 20.000 dinara povećana plata u januaru mjesecu? Nikome. Nikome. Pa nije valjda ideja Srbije da imamo manje plate nego što imamo veće plate. Čovjek je izašao pre mjesec i po dana, 6. januara, i rekao, potpuno ponosan, pala je nezaposlenost u Srbiji sa 25%, koliko je bilo u vreme Demokratske stranke, na 20,1. Mi kažemo, čovječe, to je 150.000 ljudi dobilo posao. Jer znate vi nekog koji je dobio posao u posljednjih godin i po dana, a da nema partijsku knjižicu Srpske napredne stranke? Ne znamo. Oni su puno zaposlili, ali nisu 150.000, od 34.000. I kažemo, taj podatak nije tačan. Ne, odmah nas napadnu. Pre 5 dana Republički zavod za statistiku kaže stopa nezaposlenosti u Srbiji na istorijskom maksimumu, 28,9. Pa šta sad bi s tim? Pa ljudi, lažete nas već 2 godine. Dajete lažno obećanje. Pričate besmislice. Što reče ovaj kopa kanal od Dunava do Egejskog mora. I kaže da posvađa Vranje Leskovac, bit će velika luka u Vranju, a neće biti u Leskovcu. Ošteti vas čovjek, uništi vas na licu mesta. A onda kaže, neće Makedonci da grade, gradit ćemo prvu fazu kanala do makedonske granice. I što radi brod kad dođe do makedonske granice? Če ga prinesemo taksi. Znači, sistem koji pravimo je sistem koji radi, u kome država utiče na ekonomiju, ali vrlo ograničeno i vrlo razumno. Ne pravimo mi ovde sistem koji ne može da radi. Jer može i državna firma da bude uspešna ako ima pravi menadžment. Mi možemo pomognemo železnicama koliko god hoćete. Dok je Simonović, zvani Sima iz Grodske, direktor železnice, nema tu leba. Pre godinu danas imao tu čast da razgovaram sa Andom Vučićem, kad ga je birao. Ja mu kažem, čovječe, to je Sima iz Grodske. To je poslanik radikala. Završio fakultet u 53. godinu u Banja Luci. Ja to nije ni vidio Banja Luci. Od privrednog iskustva je držao kiosk u Grodskoj, pa mu propao. Pa kako ćeš njemu daš da vodi firmu 20.000 ljudi? A sada Vučić mene kaže, on je pošten čovjek. Ja kažem, izvini onda. Sima iz Grodske je prvu stvar koju je tražio kad je postao vlast, posjeća nas preziva se Simonović, ima brata rođenog, da ulica u kojoj žive on i njegov brat se promeni ime u ulicu braće Simonović. I ja sam se smejao, kao kad sam gledao ovog vašeg vrhunskog stručnjaka, Meska, koji je završio tolike fakultete po svetu i doneo giros u Leskovac, možda se Vojta otvori večeras za neku večer, ne bi Meska, ne bi ostali bi gladni večeras. I ja sam se prvo smejao, poslušao plač. Takvom čoveku date da vodi firmu od 20.000 ljudi, a još 50.000 porodica zavisi od te firme, rade sa njom. Pa obećao si pre godinu da će smeniš te direktora, nikog nisi smenio. Pa dajte, nemojte više s tim lažim, uradite nešto konkretno. Teška situacija u Srbiji. Kaže, Srbija boli od raka. Prvo, nemoj o svojoj zemlji da govoriš da boli od raka, to je mnogo ružno. Ova zemlja je preživjela sve, preživeće i vas, nije problem. Pitanje s kojim poslije, ali preživeće. Znači, broj dva, treba teška terapija. Super. Pa dobro, daj 3 mere iz te teške terapije. Kaži, uradit ćemo ovo, ovo i ovo. Pošto ovo što mi kažemo su žele bombone i aspirini. Super, evo ti imaš tešku terapiju koja radi. Kaži građanima Srbije šta je teška terapija. Jednu meru nam daj. Da čujemo šta ćete vi da uradite. Progovori nekad o zdravstvu, o socijali, o obrazovanju. Kaži nešto konkretno o ekonomiji.
Nemoj to Beograd na vodi, molim te. Te besmislice i te bajke. Bio onaj Đulijani, pred drugom je sad došao ovaj šejk. Ti šejci šetaju, svaki neki drugi dođe, isto se oblače, primetili ste. Dadoše milijarde, ovde samo niko ih nije vidio. Daj bre nešto konkretno. To je naša politika. Prehrambena industrija, energetika, obrazovanje. Nije sramota nemati diplomu. Moji roditelji nemaju fakultetsku diplomu. Mene su školali, hvala im. Sramota je kupiti diplomu. To je sramota. To je sramota. I sramota je sa kupljenom diplomom zauzimati pozicije suda po državi i voditi navodno ovu državu. E, to je sramota. Sramota je kad kažete otpustit ćemo 60 ljudi u jednom danu. Čekaj, bre, to je 60.000 živih ljudi. Nisu oni brojevi. Daj da vidimo šta možemo da uradimo. Daj da vidimo ako ne može to da funkcioniše, možemo da pokrenemo nešto drugo. Daj da ponudimo neku šansu tim ljudima. Ne možeš jednom danu da ih otpustiš i da u budžet staviš 600 miliona evra za to. Zato je naš program, umesto 600 miliona evra otpremnine, u 20 gradova po 30 miliona evra u privredu i mi krećemo da funkcionišemo. Mi pokrećemo privredu. Zato je naš program, ovo što je rekao Zoran, da svako ko je u dom zdravlja ga pregleda lekar i da mu taj lek koji mu prvi potreba. Pa nije Srbija toliko siromašna da ljudi ne mogu da idu u dom zdravlja ako ste razboleli decu da odvedu. Zato je naš program svako stario 70 godina ako živi sam, nema prihoda, dobije socijalnu penziju. I da ne bude da to obećavamo, sve smo to uradili već u Beogradu. U Beogradu svako dete koji je osnovno školu ima džabe udžbenike. Svaka žena koja je trudna ima punu platu. Svaka kad se porodi dobije više stotina evra pomoći od grada Beograda. Svaki penzioner koji ima manje od 20.000 prima još jednu penziju. Sve smo to uradili. Greška naše vlade, što to nismo primenili na nivou Srbije, jer nisu deca u Leskovcu i roditelji manje vredni od dece u Beogradu. I nije trudnica u Leskovcu manje vredna od trudnice u Beogradu. I to je greška, to je ogromna greška onih koji su tada vodili demokratsku stranku na političkom nivou. Ogromna greška. I za to smo kažen izborima. A na ovim izborima ne glasa se za vreme od pre 10 godina, ali 15 i 20, nego se ocenjuju ove dve godine. Od 1. januara do 15. februara je ova zemlja zadužena za novih 452 miliona evra. Pa kad ste stigli, bre, pola radnih dana se nije radilo. Bili su praznici. Kad ste stigli za mesec i po dana 452 miliona evra novi kredita da uzmete? I na šta ste ih potrošili? 5 milijardi za godinu i po dana i još 450 miliona. Nema kokošinjce u Srbiji koji su napravili. Šta su napravili? Gde je to da možda pipnemo šta ste uradili? Nema ničega. I zato je ovo naš problem. I zato sa tim idemo pred građane. Zato što svako dete ima pravo na obrazovanje. Zato što svako dete, čovjek je siromašan, mi ćemo stipendiramo da bude dobar đak. Jer ko zna koliko mi Tesli i Pupina svaki dan gubimo, jer nema roditelji para da finansiraju školovanje deca, stignu do fakulteta. To je posao demokratske stranke. Da obezbedi bolji život, bolje uslove i da krenemo dalje. A bajke? Pa dobro, 8 i 20, možeš malo se pričati, nisu šta deca zaspala. Ali nemojte više o bajkama. I nemojte više budete strašno zabrinuti dok rešavate sve probleme u ovoj zemlji i teško je sa sav taj teret pao na vaša pleća, ako vam je teško, sklonite se. Dosta previše ovih što im je teško, što im narod dao šansu da upravaju državom. Svima nešto teško. Daj bre da radimo nešto. Daj da napravimo zemlju koju onaj ko radi može da zaradi, da živi normalno. I da ovi mladi imaju neku šansu se zaposle sutra. Sve smo to ljudi uradili. I PKB smo napravili ponovo. I svakom preduzeću Beogradu rade dobro. Imali sjajnih načelnika poput Jovana Markovića u Užicu. 40 projekata za 4 godine, 4 i po. Došli ovi, smenili ga jedini projekat koji su uspeli da napravi da ostave grad bez vode. Fenomenalan uspeh. 21. vek, 2,5 meseca nemaju vodu. A pri tome, ko zna koliko su pili nezdravu vodu, pošto niko nije merio. I rekao sam ponoviću Leskovcu, sva sreća da ovde nisu ugašena svetla, zato Jovan Marković svetli u mraku, pošto ko zna šta je pio godinu nas svojim sugrađanima. Znači, to je opasnost koja nije ošte mala. Znači, dosta to već. Ajmo da nešto da radimo, dajemo konkretne predloge, imamo konkretne mere, pozivamo gospodu iz SNS-a, kažu svoje tri konkretne mere. Ako se ne plaše, pa daj Vučiću, dođi bi u neku emisiju i razgovore sa nam. Nemoj se odiš na Pink i kod ovih na RTS, gde sam sebi postavljaš pitanja, gde se začuviš kad te ono nešto pita,
Tođeš prije nešto još ovog Nebojša Stefanovića, više nesrećnog, olupa smo ga bre, već 10 puta nas i mogu šta vidjeti, kogod ga dovati, on ga razlupa, onu Zoranu Mihajlović, znači šta priča više. Dođi bre ti, prijatelju, sedi sa nama, kaži svoje mere, mi kažemo svoje, narod Srbije čuje i glasa šest koliko možda čuje. Po medijima, televizijama, kuririma, informerima, da ne trošim vaše vreme, mislim da vam su više dragice. Nego da vas pozovem, dorite ono što možete, pošto kroz te medije malo možda prođe. Da kažete ljudima ovo što pričamo ovde, da ih zamolite da pročitaju naš letak koji delimo, da vide šta smo mi, ko smo mi i šta nudimo. Da pokušate da ih ubedite, ne zbog nas, nego zbog njih i zbog ove zemlje, zbog njihove dece i naše dece. Da 12. marta odamo počast jedinom čoveku koji je više dao Demokratskoj stranci i Srbiji nego što su oni dali njemu. To je Zoranu Đinđiću. Da moramo počast i da poručimo svima koji ne shvataju da je Demokratska stranka veća od njih, da na tom primjeru uče da je mnogo veća od svakog od nas. I da šetamo 12. marta za Zorana, a da pozovemo sve građane Srbije da 16. marta se oslobode straha u kome žive, jer znamo da žive u strahu, da svi pričaju da ih prisluškuju, da šapuću po kafićima, da se okreću na ulici, da ne znam da ih neko prisluškuje, će ih prebije neko od ovih 2.500 koje Zoran pomenu, a koje su amnestirali, abolirali, šta su već radili, da izađu 16. marta na biračko mesto. Tamo ste građani Srbije sami sa sobom. Niko vas ne vidi. Hrabro, slobodno zaokružite onoga za koga mislite da najbolje. Mi vam kažemo, mi verujemo da smo mi. Zato što radimo to i to i predlažemo to i to. Kada vam neko nešto obećava, pogledajte šta je radio pre toga. Pa na osnovu toga verujete ili ne verujete. Izađite 16. marta, odšetajte do biračkih mesta, zaokružite broj 8. Mi smo ponosni na to što predstavljamo ovakvu listu. Ja sam ponosan što sam predsednik ovakve Demokratske stranke, ponosan na članove što nas uz nas. Izađite, kažite to ljudima, pozovite ih da glasaju za nas.